Marija Merdović, vaš i naš farmaceut sa vama i nama i ovog petka. Marija, dobar dan. Dobar dan, Dušice, dobrodošli u apoteku. Hvala lepo, a mi smo danas u apoteci kao i svakog petka, doduše nekad u apoteci, nekad u studiju Radio Majdanpeka, kako bi eto zajedno dali odgovore na neka pitanja naših slušalaca, gledalaca, na nešto što možda i nisu pitali, a zanima ih. Načeli smo mnoge teme, ni jednu nismo naravno završili, zato što su sve one preopširne i može mnogo toga da se kaže o čemu god govorili. I samo ovaj šareniš oko nas upućuje na to da zaista ima dosta tema za razgovor i za pitanja, ali danas smo se opredelili da pričamo, tačnije vi naravno, o problemima sa venama. Dosta ljudi ih ima, a znamo da se te tegobe sa toplim vremenom jeste uvećavaju. Pa evo šta bi za početak rekli na tu temu, kako da pomognu osobe koje imaju taj problem sami sebi, odnosno uz vašu pomoć. Hronična venska bolest je veoma rasprostranjena ne samo u našim krajevima, nego u celom svetu, pogotovo u razvijenim delovima sveta, vezano i za način života i za u suštini ishranu u kojem se krećemo i ono kako nam prolaze radni dani. Međutim, u svetu se tome na početku ne pridaje tolika pažnja, zato što u suštini ljudi dolaze na posao i to je njih u stvari najviše zanima. Tegobe koje osjeća onaj koji boluje od ove bolesti, samo njemu ometaju život, utiču na njegov kvalitet života. A kada bolest stigne u neki dalji stadijum, troškovi lečenja su veoma skupi. Najbolje je delovati u nekom početnom periodu. U tom početnom periodu niti neko dođe u apoteku da se žali, niti ide svom lekaru da traži pomoć, nego taj deo prođe. Tako da, kada se pacijent prvi put javi u apoteku, to je već neki srednji period trajanja bolesti. Naravno, mi vama u apoteci ne možemo pomoći sa nekim vazoaktivnim lekovima, u pitanju mogu biti i primanje nekih parenteralnih, nekih injekcija i tako, sve za sve to trebate da se obratite vaskularnom hirurgu, odnosno prvo svom lekaru, pa će vas on uputiti, ali ono što mi možemo je da vam olakšamo te neke početne stadijume i svakodnevicu koja sa toplim danima pacijentima koji imaju te probleme može da bude baš onako neprijatna i da pogotovo leto bude najneomiljenije godišnje doba. Zašto? Problemi koji se dešavaju su na nivou od kapilara i vena. Sve to zavisi zato što u stvari venska cirkulacija teče nasuprot cilama zemljine teže. Pa onako i sa godinama i sa vremenom to onda biva otežano, pa ili zbog smanjenja elastičnosti tih krvnih sudova, a iz mnogih drugih razloga može doći do ovih problema koji danas više nisu vezani ni za godine, imaju veze sa načinom života, ishranom i telesnom težinom, a i genetiku. Za neke teže probleme obratite se lekaru. Ono što mi možemo da vam preporučimo, to je da vam uvek kažemo da nije loše po završetku radnog dana držati noge što više uspravno, unos dovoljnih količina tečnosti, odmor kad god je to moguće i ako je u pitanju stajanje, bolje da malo šetate nego da stojite u mestu. Uveče kada dođete kući i kada se opustite, preporučujemo vam da pre svega mažete neke preparate koji u sebi sadrže heparin koji spada u deo i te terapije tog nekog težeg dela bolesti. Preparati koji u sebi sadrže heparin su hepalpan, hepatrombin, avarikon. U svom sastavu, pored heparina, oni imaju i alantoin, dekspantenol i veliki broj biljnih droga. Biljne droge su oni delovi lekoviti iz biljaka koji se ekstrahuju, koji sadrže supstance koje imaju baš ta dejstva. U prirodi postoji mnogo biljaka koje se odlikuju ovim svojstvima. Kada je reč o lekovitim supstancama, iz biljaka se izoluju flavonoidi, saponozidi, kumarini, terpeni. Iz biljaka, vama svima verovatno najbliski je da svi znaju da je kesten izuzetan za probleme sa venama, zatim bor, kostrika, ždraljevina. Da li je i neven tu? Može biti i neven, jer je on svakako posebno i za negu kože. Znači,
te biljke centela, mirta, ima puno tih biljaka koji se mogu koristiti po svojim borovnica, crnog, list crnog grožđa, postoje preparati koji su namenjeni i da se piju i da se mašu. Ono što je važno, da se, na primjer, lekovi koji se piju, na primjer, poput flebodije, piju ujutru pre nego što dan krene. Znači, ujutru pre jela. A ono što mažete, potrudite se ako možete više puta u toku dana, ali uveče obavezno. Zašto? Zato što ove tegobe karakteriše trnjenje, peckanje, osjećaj otoka, nadutosti, a uveče su karakteristični i grčevi, kada noge konačno mogu da se opuste, da tada kreću i grčevi, pa je zato veoma važno uveče posebno mazati. Dozvolite svojim, znači pričamo sada o venskim problemima donjih ekstremiteta. To je ono na šta bih možda trebali da obratite pažnju već u tim prvim stupnjevima. Što se ranije počne ta nega i ta briga i terapija, velika je verovatnoća da nećete stići do tih težih stupnjeva bolesti. Ti početni stupnjevi bolesti deluju tako neke subjektivne tegobe koje nisu tako strašne. Međutim, kako bolest odmiče, strašne slike i strašne problemi odlikuju osobe koje imaju ovih problema. Naravno, preporučuje se upotreba kompresivnih čarapa. To bi ipak trebao da preporuči lekar. Znači, postoje čarape koje mogu biti ili samo do kolenice, ukoliko neko ima problema sa izraženim venama po celim nogama, mogu da budu i cela čarapa, a mi u apoteci imamo i unihop čarape za žene, koje su kao klasične unihop čarape, ali stepen kompresije se razlikuje baš onako kako ide i venska cirkulacija. Najjači je dole uz globu, pa se ono polako popušta. A i komfornije su pretpostavljene za nošenje? Pa, komfornije za nošenje, niti su nešto primetne. Važno je, broj čarapa se određuje naravno kao i običan broj čarapa, ali osjećaj kad ih nosite je potpuno drugačije jer one mnogo više stežu u odnosu na druge čarape. Kada je reč o tom stezanju, zašto preporučujemo da ipak se obratite lekaru, nekome je stepen bolesti već toliko odmakao da nije baš preporučljivo da se toliko steže. Tako da za tu upotrebu tih čarapa, koje lekari inače preporučuju kao svako standardni deo terapije, ipak se obratite lekaru, naše ono da vam olakšamo te tegobe, pogotovo koje se dešavaju uveče, i pravi savjet znate, uvek ćete dobiti u apoteci. Upravo tako. Sada ste nam, kao i mnogo puta do sad, sve to lepo biranim rečima, razumljivim, plastično objasnili i sam problem, kako nastaje i kako ga rešiti. Ovde vidimo preparate koje ste naveli malo čas, neke ste pomenuli, neke niste, i pretpostavljam da svi oni se mogu kupiti bez lekarskog recepta. Mogu se kupiti bez lekarskog recepta. Ono što mi ipak više volimo da malo pročačkamo i da porazgovaramo s vama baš o tom vašem problemu, da vidimo da li je, na primjer, nekad dovoljno samo da mažete. U nekim situacijama ćemo preporučiti da i mažete i pijete. Vidite da tu ima vezanih preparata kao Herbaven, postoji u kapsulama i u tablet i kao gel, tako i Avarikon. Tako da nije loše ako je nekom može to sebi da priušti i ako već brine. Karakterističnije za žensku populaciju, mada i muška populacija i zbog pušenja i nekog načina života tome izložena. I pretpostavljamo da se bar neki od ovih preparata mogu naći i na nekim drugim mestima, prodajnim, nazovimo ih tako, i onda je možda baš zato razlog više da ako se kupuju i ako postoji potreba za njima, da se to čini u apoteci, jer će uz razgovor sa vama, farmaceutom, izabrati pravi preparat za sebe, je li tako? Izabrati pravi preparat, ali možda više od preparata je važan i neki savjet o promeni načina života, o promeni ishrane, onome što možemo učiniti za sebe, ne samo kada je lek o medikamentoznoj terapiji, nego o jednom promeni, doprinuti boljem kvalitetu života, promenom nekih svojih navika. A mi se nadamo da smo i ovom današnjom pričom zadržali, pre svega zainteresovali, a potom i zadržali pažnju mnogih naših slušalaca koji nažalost imaju problema sa venama, a rekli ste da je to inače jedna od tih modernih bolesti koja ne pogađa samo stariju populaciju, već naprotiv i mlađu. Sve je to uzrokovano naravno načinom života i apoteka je pravo mesto
uz naravno lekarsku ordinaciju gde možete sebi pomoći ako imate taj problem. A mi se nalazimo u apoteci u donjem delu grada, u kojoj od narednog petka više nećemo raditi ove razgovore, svoje prilika, možda na nekom drugom mestu. U svakom slučaju, studio Radio Majdanpeka je uvek otvoren i mi ćemo sa ovom lepom praksom i pričama iz apoteke sa našom dragom saradnicom Marijom Merdović, vašim i našim farmaceutom, nastaviti i dalje. A koliko su oni zaista postali, eto, reći ćemo, institucija za sebe, možda najbolje govori ovaj plakat ovde, pa evo možda da i njega zabeležimo. I evo, profesionalnost na vrhuncu, to su neki pacijenti koji su, eto, želeli da ostave svoje utiske o radu vas i vaših koleginica, s obzirom da su sve koleginice u pitanju. Pa da, sve pohvale za osoblje, nemam zamerki, sve su okej, zadovoljni smo, odlični su, svi su vrlo ljubazni, imaju strpljenja sa vama, jednom rečju divne su. Evo, to su samo neke od poruka koje su zabeležili pacijenti koji su navraćali u apoteku u donjem delu grada i verujem da vam je lijep osjećaj kada pročitate sve ovo. Neko to možda ne kaže ovako lično u razgovoru sa vama, ali eto, ono što su mislili, to su zapravo napisali. Možda sam ja, pored toga što se trudim da budem profesionalac, ostala i suviše emotivna, tako da mi je ovako neki lep komentar, uvek mi dođe da su mi oči pune suza, ne zato što žalim što mi nećemo biti u ovoj apoteci. Svako ima svoje razloge zbog onoga što se dešava. Meni je žao što mi nećemo ostati ovde, ali da ćemo ostati posvećeni našim sugrađanima, njihovim problemima, njihovim željama da ostanu zdravi, lepi i srećni. Gde god radili, mi ćemo biti takvi stručnjaci. Žao nam je što će možda ljudi biti uskraćeni za apoteku u komšiluku, pa će ipak morati, znači, kada krenu u dom zdravlja, krenuti i put apoteke. Nadam se da ovo nije kraj, da ćemo možda se u nekom... Nadamo se i mi da će ovaj problem zaista biti rešen na najbolji mogući način. Nije mi samo žao građana Majdanpeka, žao mi je posebno i ljudi iz Rudne glave, pošto se zatvara i apoteka u Rudnoj glavi, mislim da je tamo ta apoteka bila od izuzetnog značaja. U Majdanpeku ostaje bar jedna, a eto, odlukom direktora Doma zdravlja Dragana Fudulovića u Rudnoj glavi će ljudi ostati privremeno bez apoteke. Iako je tamo skupljeno potpisa podrške za apoteku više nego što je na bilo kojim izborima bila izlaznost, što možda pokazuje koliko se mi stvarno trudimo da smo tu zbog vas, da nama uopšte nije bitno ni da svoj posao odradimo samo da presedimo, nego da se stvarno trudimo i da sve što poželite, način na koji možemo da vam olakšamo vaše tegobe i ulepšamo život, da se stvarno trudimo, to bude baš tako. I taj osmeh mnogo znači, posebno ako vas sačeka u apoteci, u lekarskoj ordinaciji, jer čovek koji navrati ovde ili u lekarsku ordinaciju, naravno da ima neki problem, a onda je sve lakše. Naravno, jeste. Osmeh je podrška bez izgovorene reči. Upravo tako, ona mala kriva linija koja može da ispravi mnogo toga. Davno su to rekli. Vi imate, inače, danas i jednu lepu akciju. Vi ste bili tu domaćini, tačnije domaćice, učenicama koje, eto, završavaju osnovnu školu. Nekima od njih će možda upravo budući poziv biti posao farmaceuta, pa evo, prilika je da pomenemo i njih i tu neku aktivnost koju ste planirali u saradnji sa njima. Tokom aprila, osnovna škola 12. septembar, pozvala me je da budem deo njihovih profesionalne orijentacije njihovim učenicima 8. razreda. Jednog dana ja sam bila u školi, a zatim jednog dana dve učenice koje su bile zainteresovane da upišu srednju farmaceutsku školu provele su jedan dan sa nama. Meni su se oni izuzetno svideli. Ne zato što su osmaci pa slatki maturanti, nego zato što sam u njima videla stvarno buduće ozbiljne profesionalce. Šta god izabrali, čime god se u životu bavi, ja vidim da će biti divni ljudi. I volila sam da oni osete posao u apoteci na jedan drugi način. Mi inače imamo
s vremena na vreme promocije farmaceutskih kuća u apoteci. Sada je u pitanju farmaceutska kuća Alkaloid. Ja sam tražila dozvolu da ja mogu da izaberem ko će raditi promociju njihovih preparata. Radi se o proizvodima omega-3 masne kiseline koenzim Q10, preparat za jačanje imuniteta Shark Oil. I moja želja je bila da to budu Marija Božinović, Marija Radović i Milena Jovanović, učenice 8. razreda osnovne škole 12. septembar. Kakve će oni biti profesionalci? Pozivam sugrađane da vidite. Ukoliko se njima bude svidelo, ja sam rekla da ću tu promociju produžiti u ponedeljak, koji će verovatno biti poslednji dan rada Narodne apoteke, tako da mislim da će Narodna apoteka svoje postojanje završiti na najbolji mogući način. Da shvatite da nam nije sve jedno zbog onoga što se dešava, nego da i poslednjeg dana imamo ideju i želju i elan da budemo najbolji. Nadamo se da će vam se sve ono što ste zamisliti i ostvariti. Nadamo se da ništa neće oduzeti taj osmeh sa lica, a takođe verujemo da ćemo nastaviti da sarađujemo, kao što malo čas rekoh, u kojim god uslovima i okolnostima, na kom god mestu, sa ovim lepim pričama iz apoteke, koje su, eto, na radost mnogih naših slušalaca i gledalaca, zaista naišle onako na jedan lep odjek. Marija, hvala vam na svemu tome. Da bih se i vama zahvalila, ja moram vama da odrećete im jednu pesmu. Izvolite, bit će mi zadovoljstvo da čujem i meni i pretpostavljam našim slušalcima. Puškin je to nekad davno rekao, moja razredna je u Zaječaru to nama rekla, da svaki put kad imamo neki problem u životu, u glavi sebi odrecitujemo i da to sigurno pomaže. Možete birati, to ćete na ruskom ili na srpskom. Lepo je bilo da čujemo i na ruskom, a naravno i na srpskom, kako bi nas razumeli naši slušalci, bar većina. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись, в день уныния смирись. Сердце в будущем живет, настоящее уныло. Все прозно, все пройдет, что пройдет, будет мило. Обманил ты живот кад, не срди се и не жести. Смири се у дане яда, дан веселя ће те срести. Нада нам је што ће доћи, sadašnjicu tuga skriva, sve prolazi, sve će proći. A što prođe, milo bile. Preživet ćemo šta god da se desi, ostanimo profesionalci, vedri i neka nam sutra vrati osmeh i dobro zdravlje. Neka tako bude, a šta god bih dodala, bilo bi suvišno.